imam, ali ne idem. Znači, ne idem uopće kod lekara, zato što nemam poverenja u njih, iskreno, ako ćemo iskreno. A mogu i da lažem. Pa naravno, to ceo grad ima. Na opštini Palilula, naravno. Ne, idem samo redovno kod ginekologa i nigde više. Ne, idem na redovno kontrole, jedanput, dvaput godišnje ili više puta, zavisi od moje lične potrebe. Inače, mi imamo u sportu obavezno kao treneri lekarsko da radimo svake godine. Ne, nikako. Ne. Sama se leči. Ne. Svakoga za nešto zabolja, pogotovo kad se malo uđe u godine, onda se to može da dešava i češće. Mada ja treniram koliko je mogu u ovim godinama, ali uvek ideš kad moraš. Ne. Nisam pušač i ne volim da pušim, da sedim u prostoriji da se pušim. Da, to da. Znači, obraćam pažnju na ishranu, salate, obožavam, meso, voće, povrće, to, na tome mi je bazirana ishrana. Pa, to je sad sve relativno. Prvo, ne može se kupi zdrava hrana i to je osnovni problem. Sve se prska, sve je zagađeno. Pokušava se ono onako koliko je moguće da se unese što više voća i povrća. To je, ali baš nešto preterano da se oko toga bavi, ne. Najvažnije je vežbati, kretati se što više na vazduhu, što pokušavam da radim, i zdrava hrana koliko je moguće, naravno u uslovima gradskim ovim, u ovom vremenima. Zdrava hrana je bila kad sam ja odrastao, onda nije bilo nezdrave hrane. Mi smo odrastali svi u zdravim uslovima. Međutim, sad borba za profit je tako stravično ušla i u tu prehrambenu industriju da šta znači više zdravo hraniti. Naravno, negdje konzervisano i to pakovano, to nikad nisam nikad jeo, salame i ta ništa. Od to prerađevija može samo da bude slanina, eventualno neka suva, inače ovo drugo ne. Da, da, to da. 3-4 puta nedeljno, pa idem na IPSE i sad trenutno na crossfit. Eto, to su te dve stvari. Leti idem na ronjenje. To je to, zimi na skijanje. Kad stignem, nisam stigla već 2-3 godine, ali u principu da. Pa, skoro svaki dan. Skoro svaki dan. Pa, uglavnom ujutru. Ujutru na tašmajdan idem, ali to je recimo prosek, recimo od 3 do 5 puta nedeljno. Svakodnevno, to sam opterećena, da. Pa sad u zadnjih par meseci iskreno sam se ugojio i moram podhitno da skidam, pošto me je počelo da nervira. Da, već godinama pijem vitamine i to ih menjam na 3 meseca. Znači, otprilike, zato što sam bila u sportu pa smo uzimali te suplemente, sad sam u fazi kad ne pijem ništa, samo vitamin C svaki dan po 1 gram. Ne, samo što za pritisak, ono što zadnjih ne znam koliko godina moram da pijem i to pazim. Pokušavam da dajem, mnogo mi se svidjela ta vaša prva rečenica, rad u lošem okruženju pogubanje za zdravlje. Znači, loše okruženje je i društvo, a ne samo priroda. Prema tome, ako želite da budete zdravi, morate pre svega da odsećete ljude koji vam stavljaju tenziju i nabijaju nervozu. Pa koliko je to moguće, ali ono što svi govore, izbjegavajte stres. Stres je nemoguće da se izbjegne, ali je moguće se da se trudi svako da stvara dobru atmosferu i samom sebi i oko sebe. Znači, ono što svi govore, radost, smeh, da se koristi svaki trenutak, to je ono što bi trebao svako da se trudi da i sebe izvlači tu energiju da tako živi. To je dosta teško.